Haos u Beloj kući. Veliki šef je odlučio da ispuni želju Miljani Kulić i da pošalje nju i Lazara Čolića Zolu kako bi raskinuli ugovor po kom Zolin honorar ide na Miljanin račun. Kulićeva je pocepala taj ugovor i time jasno dala do znanja svima da ona ne želi Zolin novac. Nakon što su se vratili u Belu kuću, Miljana se rasplakala, a Marija Kulić je tešila da sada imaju jedan razlog manje za svađu. Išli smo da ona pocepa ugovor. Pitalo me Drvu kako se osjećam posle smo otišli, govorio Zola. Dobro, neka je, znači to više ne važi, rekla Marija, a onda su ubacila Miljana. Svi su mi punili glavu, ali sam poslušala sebe. Išao je kod Drveceta i kad smo izlazili mislio je da su mi se tresle ruke jer treba da raskine ugovor. Kajem se zbog svih svađa su tobom mama sa Zolom govorile Miljana kroz suze. Ja nisam tražio da se ugovor raskida, a ne znam što ti sada plačeš. Provocira me kako sam ja sada srećen, dodao Zola. Potom je Zola otkrio Mariji da je Miljana popila lek za smirenje, što je Mariju vidno iznerviralo, s obzirom na to da te lekove ne bi smela da uzima bez nadzora lekara.